Ovaj video omogućuje vam Medadria. Poštovano gledateljstvo, kraj mene je Marcel. Marcel, pozdrav. Koga idemo zvat? Idemo zvat Matiju. Matiju, on igraju zajedno nogomet u nogometnom klubu Zamet i Matija, kojeg zovemo, napravio je nekakav problem. Da. Ej, Matija, Marcel je. Šta je? Ej, tu je sa mnom neki Adriano Stipanović. Da, i? Ej, evo... Šta s njim? Ma ne, nešto te želi pitat. Evo ti ga. Halo? Halo. E, Matija, Adriano ovdje, tajnik. Kako tajnik? Tajnik NK Zameta. Dobro, i? Evo ovako, Matija, jeste vi nedavno gasili reflektore u slačionici? Ne. Jer ja sam dobio informaciju da ste vi gasili reflektore i da drugi nisu mogli kasnije trenirati. Nisam ništa ni gasili. Jer ja imam dečke koji su mi rekli da ste to vi radili i oni su spremni pred vama to reći i svjedočiti. Pa dobro, ja znam da nisam ništa, ako su neki moji iz moje ekipe možda jesu, ali... Ja ali, baš imamo, ali baš imamo, Matija, informaciju na tebe, znaš. I to nije lijepo, pa. Znaš. Bilo bi, pa ti, ne, nisam, nisam. Bilo bi ti bolje nisam. Da priznaš, znaš. Jer ako priznaš... Pa nisam, da jesam bi rekao, da. Jer ako priznaš, neće se dogoditi ništa. A ako ne priznaš, bit ćeš sankcioniran. Pa dobro, ali ja nisam gasio. Ali... Ali vidi... E, da li bi želio da te isključimo iz Zameta? Ne. E, onda priznaj. Pa ne, zašto bi priznao kad nisam ništa? Ali, da. Kako nisi ništa, nemoj... Gledaj, ja imam, neću sad reći imena da ne bi utjecao na njih. Dobro. Ali oni su meni striktno rekli da si to radio ti. Priznaj! Nisam radio, Bože, pa rekao bi šta? Priznaj! Ma nisam ništa ja radio. Priznaj ili ćeš biti izbačen. Pa dobro, ne budem i onda izbačen, ja znam da nisam to radio. Ako ćete vi mene bez veze izbaciti, izbacite. Ja dobro, nažalost morat ćemo te izbacit. Jer, zašto lažeš? Zašto lažeš? Pa ne lažem, nisam ništa stvarno. Kako možeš lagati svoje kolege, svoje prijatelje sa kojima guraš loptu, trčiš? Znojiš se i sada i braniš i sve radiš. Pa dobro, nisam, pa rekao bi Bože, zašto ne bi rekao? Dobro, ajde sad reci ovako onda, a da to riješimo, jednu zakletvu, zakletvu s kojom ćeš reći da nisi. Ja, Matija. Ja, Matija. Golman NK Zameta. Dobro, ajde, golman NK Zameta. Priznajem. Priznajem. Ne priznam. E, pardon, ne priznajem. Ne priznam. Da sam gasio reflektore. Da sam gasio reflektore. I da sam time onemogućio. Dobro, da sam time onemogućio. Igranje drugim dječacima nogomet. Igranje drugim dječacima nogomet. Tako mi lopte. Tako mi lopte, dobro, moram ići, ajde, možeš tako pomoći. Tako mi gola. Dobro, i gola, ajde. Da više to nikada neću napraviti. Da to neću više nikad napraviti, ja nikad nisam. Dobro. Hvala ti lijepa, Mati. Evo tu je Marcel, samo da ti nešto kaže. Cristiano Ronaldo, reci. Ja, Cristiano Ronaldo... to je bila z***. Pa skušaj, z***. Matija, je gledaš kad u Zdrav mozak? Ne. Ne. Mislim, gledam nekad. E, pa sad si upravo bio u Zdravom mozgu i Marcel i ja smo se malo s tobom našalili. Pozdravljamo te i nemoj gasiti više reflektore. Dobro, dobro. Ajde, bok. Bok. Bok, bok. Hvala ti lijepa. Cristiano, Buenos dias, je kalanda? Jesi, si, nono. Žena, nono, ela, Cristiano Ronaldo, k'o nama na koržo, rijekaš njima mu zdrav mozak. Hvala ti, bok. Bok.